Razvaj Anitu, baladuroš. Brani, što mi je žao što je radiš. Šta je tebi žao? Žao mi je plaću zbog tebe. Evo, još ima. Plaću zbog tebe žao. Ajde, bre! Tako da ja sedim zrata nemam. Aj, samo se obraćam. Dakle, ja se obraćam, ajde. Pa vidiš da ti ne želi niku. Zato što Anita je brani. Anita, ti je braniš da mi dođe. Ja seksi zrata nemam. Ajde, potarajte mi kura toga. A ti Marta razlošeni? Moraš broj pisati materinu. Klošare, raspali. Ja sam... Nema veze, ja kašli, zapiš kašli.